Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u još jednu TV Slagalicu. Gledate kvalifikacije za četvrtfinale, a vidjet ćemo ko će to večeras da se izbori za svoje mesto. Na poziciji plavog takmičara, mislim peti put sa nama, Marko Kostić. Dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli. Hvala. Četiri pobjede za vas. Četiri pobjede iznad svih očekivanja, stvarno. Trudit ću se da odem što dalje, to vidjet ćemo. Naravno ćete otići. Mislim da ste se već kvalifikovali za četvrtfinale. Evo, Marko je jedan od onih takmičara koji se uopšte ne smeje kad se upale kamera, inače ima veoma širok osmeh. Šalim se, ja malo želim mnogo sreće, da se vidite samo tako. A na poziciji crvenog takmičara večeras će biti Miloš Anđelković. Dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli, kako ste vi? Vrlo dobro. Vrlo dobro. Predstavite se našim gledacima. Imam 33 godine, dolazim iz Beograda, završio sam Fakultet dramskih umetnosti i sada sam član ansambla pozorišta Duško Radović. Divno. Veliki ulog i za vas. Pa, vidjet ću. A jedna od njihov do slagalice. Gledate jednom slagalicu? Gledam, gledao sam i ovog protivnika koji je sjajan, pa probat ću. Želim mnogo sreće. Hvala. Vaše pozicije, izvolite. Sve je spremno, možemo i početi. Tražimo najdužu reč u prvoj igri slagalica. Marko ponovo prvi bira slova. Izvolite. Stop, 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 R, L, C, vrijeme. Vreme nam je isteklo. Marko, koliko slova ima vaša reč? Devet. Miloše, vaša? Osam. Da čujemo, Marko, reč. Kristalno. Koja je bila vaša, Miloše? Spiralno. A naša reč ima 10 slova. Rasklopiti. Miloše, vi birate slova sad. Izvalite. Stop. Stop. L-E. Stop. Stop. K-I. Stop. Stop. R-B-D. Stop. Stop. A-O. Stop. Stop. R-O. Stop. V. Vreme. Isteklo je vreme. Miloše? Šest slova. Šest? Sedam. Sedam, Marko. Da čujemo? Brodovi. Brodovi. Koje je bilo vaše, Miloše? Darovi. A naša reč ima ponovo 10 slova. Oblakoderi. Nova igra i nova šansa za poene. Moj broj, brojeve prvi bira Marko. Marko, izvolite. Stop. Stop. Traženi broj, stop. 43. Stop. A koristimo brojeve, stop. 7, 9, stop. 3, stop. 1, stop. 20 stop. I 100. Vreme.
Prekidemo. Može? Odlično. Izvolite, Marko. 7 puta, otvorena zagrada, 9 manje 3, zatvorena zagrada, plus 1. To je broj koji smo tražili, a kompjuter do rešenja došao malo drugačije, 9 puta 7 minus 20. Miloše, birajte isti ovakav broj. Stop. Stop. Nije baš isti, 578 tražimo uz pomoć brojeva. Stop. Stop. 2, 1. Stop. Stop. 5, 6. Stop. 10. Stop. I 75. Vreme. Vreme nam je isteklo, Miloše. 577. Marko? 581. Izvolite, Miloše. 75 puta, otvorena zagrada 6 plus 1, plus 10 puta 5, zatvorena zagrada, izvinjam se, plus 10 puta 5 i plus 2. To je broj koji ste prijavili, prvi poen za vas, sad vidimo kako je kompjuter došao do traženog broja. Otvorena zagrada 75 plus 6, zatvorena zagrada puta u drugoj zagradi 5 plus 2 plus 10 plus 1. Na redu je treća igra, korak po korak, 7 koraka do skrivenog pojma, da čujemo prvi za Marka, glasi. Naći ćete ga u rečnicima. Dalje. Izraz. Izraz, tako je, Miloše, odlično. Evo svih ostalih koraka. Čest je u matematici, ide uz zahvalnost, može biti umetnički, može se zapaziti na licu, može biti algebarski i poslednji korak može biti ustaljeni, to jest frazeologizam, izraz. Odlično, Miloše, slušajte korak za vas. Ima je hleb. Kora. Ne, Marko. Sredina. Nije. Ima je nota. Dužina. Ne. Miris. Nije. Može da označava period. Trajanje. Nije. Da. Marko kaže dalje. Može da označava deo. Polovina. Ne. Da. Ima je u košarci. Četvrtina. Četvrtina, tako je. To je poen koji smo tražili. Poslednje dva koraka ima je vaterpolo. Decimalno zapisana iznosi 0,25. Na redu četvrta igra sa našim zaštitnim znakom skočko. Tražimo dobitnu kombinaciju i da čujemo prvu Markovu. Izvolite. Pik, pik, skočak, skočak. Jedan pogođen znak. Pik, pik, tref, tref. Tref, herc, herc, skočak. Tref, karo, skočko, karo. No, svi su tu, samo nećete mesta. Karo, tref, skočko, karo. Karo tref, karo skoč. To je to. Dobre, Marko.
Miloša, čujemo vas. Zvezda, zvezda, karo, karo. Tri pogođene, dva na mesto. Zvezda, karo, herc, karo. Dva znaka nisu na svojim mestima. Zvezda, pik, zvezda, karo. Tri znaka, ni jedan na svom mestu. Karo, zvezda, tref, zvezda. Svi su tu, nađite mesto. Tref, zvezda, karo, zvezda. Odlično, to je to. Stigli smo do igre koja donosi najviše poena. Vidjet ćemo šta će biti posle nje jer je približan rezultat. Prvo pitanje glasi. Koju englesko-nemačku reč koristimo za fatalnu ženu? Miloše? Femme fatale. Ne, vamp je tačan odgovor. Imamo sledeće pitanje. Koji instrument je proslavio muzičara Davija Grohla? Bubnjevi. Imamo treće pitanje. Kako se zvao ruski matematičar Lobačevski? Nikolaj Ivanović. Čijoj nacionalnoj kuhini pripada jelo Rizi Bizi? Marko? Tunisko. Ne, italijansko je tačan odgovor. Idemo na peto pitanje. Koji parazit prenosi lajmsku bolest? Brži bio Miloš. Krpelj. Tako je. Šesto pitanje. Čija heroina je bila Jovanka Orleanka? Brži bio Marko. Francuska. Tako je. Sedmo pitanje. Iz koje zemlje je pisac Erich von Däniken? Iz Švajcarske. Osmo pitanje. Koji naš glumac je poznat po nadimku Smoky? Da, Miloš? Ljubiša Samardžić. Tako je. Pretposlednje pitanje. U kojoj državi se nalazi planina Pirin? Brže bio Marko. Bugarsko. Tako je. Poslednje pitanje za večeras. Tijana Bošković je naša reprezentativka. U kom sportu? Miloš, u kom? U odbojci. Tako je. Još jedna odlučujuća asocijacija. Prvo polje u prvom delu igre otvara Marko. Marko, koje polje? B4. B4 je odličan. Šta kažete? Uspeh. Tako je, uspeh je rešenje kolone B. Konačno, rezultat? Ne. G3. Kako? Aha, žica. Od gitara. Nije. G2. Čišćenje. Sunđer. Ne. G1. Dimnjak. Odžačar. Tako je. Konačno? Sreća. Konačno sreća, odlično, Miloše. To je rešenje ove prve asocijacije. Rešenje kolone A, beli miš. Rešenje kolone B, radost. Rešenje kolone B, uspeh, odžačar, konačno sreća. Miš beli sreću deli. Sreća zbog ostvarenog uspeha. Sreća i radost idu jedno s drugom i odžačar je od uvek donosio sreću. Otvorite polje. A1. Se oba. Pod A, Srbi. Ne. A2. Stan. Selidba. Kako? Selidba. Ne. A3. Pevačica. Dalje. A4. Močvar. Dalje. B2. Šuma. B-gusta. Ne. B-tri. Lov. Dalje. B-četri. Zlatni. Jelen. Ne. B-jedan. Koka. Marko? Dalje. G-tri. Sjaj. Pod B-fazan. Tako je.
Konačno pero. Nije. G2. Luksus. Da. Miloše. G4. Bogatstvo. Glamur. Nije. G1. Palata. Pod G, raskoš. Tako je, raskoš je rješenje. Da. Miloše, otvorite. V4. Mitarenje. Pod V, ptica. Ne. V3. Poglavica. Da. V2. Alergije. Pod V, pero. Perje. Perje, priznaćemo. I konačno paun. Konačno je paun, odlično, Miloše, to je rješenje ove druge asocijacije. Rješenje kolone A, ptica, fazan, perje, raskoš, konačno paun. Paun je ptica iz porodice fazana, prepoznatljiva po svom šarenom perju i raskošnom repu. Da vidimo koji to sutra sa nama. Miloš, on je osvojio 122 poena, a Marko 76. Čestite, Miloše. Hvala. Ovo je prvi kviz. Prvi, da. Prvi kviz, odlični ste bili. 122 poena za prvu emisiju Slagalice, zaista sjajno. Što bi se rekla, korak po korak. Da, i to protiv ovakvog protivnika. Da, da. Čestitam, sjajan protivnik sve. Dobro, što mislite, šta je presudilo? Korak po korak. Korak po korak. Sreća, naravno, kao i uvijek. Sreća, jel? Pa dobro, i malo znanja. Malo znanja. Šalim se, mnogo znanja. Samo tako nastavite, pa da bude malo bolje sutra nego što je bilo danas. Hvala. Marko, vi sad malo možete se odmorite. Pa da, malo stigu umor. Korak po korak, nula. Čestitam protivniku. Želim sve najbolje. Dobro, vi imate taman vremena da se pripremite dobro za ovo četvrtfinale, pošto sam sigurna da jeste tu sa svojim rezultatima. A do tada imamo divnu knjigu za vas, možda će vam i pomoći u daljem takmičenju. Od Izdavačke kuće, koja je proglašena za Izdavačku kuću godine na prošlogodišnjem sajmu knjiga u Beogradu, Zavoda za udžbenike Srbije, dobijete od Slobodana Žunića istoriju srpske filozofije. Pa ovo da zvala da to je, mislim, mi ljubimo. Svako dobro, Marko. Dragi gledalci, završila nam se još jedna TV Slagalica. U ovom ciklusu 88. zaista imamo sjajne takmičare. Zato nas gledajte i sutra isto mesto, isto vreme, kao što već dobro znate, osim i to s programa RTS-a. Ja vam želim prijatno večer i doviđenja.